Malo nekako od ozgo po nama. Šta ovu da, jel? Sačka. A tu da ćeš. Opet se penjamo, znači opet moramo ovo. Možeš se ga staviti negdje. Pa evo, gledaj, ako spapnemo, dodat ću ga nešto možda. Možeš? Ne, ne, bolje je kivala, opet se ti. Ja s obje ruči. Ej, gledaj, držaj ovom. Dobro. Aha. Dobro. Sada možda dijamo da se otim. Sada skoro ćeš raditi. Evo, bravo. Sam se spremiti lipa da dodam ovo. Dobro. Eto, tu je ulaz u pečete. Aaaa. Treba li ti adi? Ne Aha, ima neki ktez. Opa. Što ću od mene? Pa? Pa? Može. E, samo pazi tu ovdje klizamo, tu zviga. Pa, čekaj. Predrži ovo.
E vidiš, ovo je nabacalo, znači mi kad smo bili, nije ovo bilo. Nije ozbiljno. Nije ovako. Jer smo mi možda drugim putem došli, ne znam. E, ali zamisli, ovo da se penjat gore, kad se budemo vraćali. Pa. Drži ovo, na ovo, drži, znaš što samo. Ona okreće, znači ovdje stavi ovaj teret. Ja ne znam. Tu sam, ja ovdje moram teret. Ajde. Moramo? Ja, ali vidi, je sigurno da je ovo. Mi nismo prošli onaj, te pećine, jesu to te? To su te pećine što su oni slikali. A. A ovo ti uruk. Wow. Ovo su te slonove pećine, kako ti zovu? Ali ja mislim da je nekako nas je ima sve strane. Pa... Nešto.